Thank you.
Thank you.
Ja sam samo da poželim dobrodošlicu na koncert Beogradskog udarskog kvarteta. Mi smo bili Kikindijali jako davno, tako da nam je drago da opet nastupam ovde pred vama. Teo bih naravno da se zahvalim muzeju Kikinde, Istorijskom muzeju Srbije, a takođe u stvari najviše udruženju Unika Art koje je omogućilo da se ovaj koncert održi. Hvala vam. Thank you.
Thank you.
kao dodatak programu još jedan tango. Thank you.